Hvala puno, Nadice, prvo na pozivu i uopšte na mogućnosti da ovo prezentujem. Znači, kao što smo malo pre početka diskutovali, ja nisam nikakav ekspert i ovo je ovako jedno poluamatersko predavanje i u stvari jako mi je drago da današnji naporan dan u stvari završim u jednoj diskusiji, ja se nadam, sa ovako baš lepim, malim brojem, ali dovoljno da ja ne budem uplašen da me sad gleda nekih stotine ljudi. Se vidi sve okej? Da, sve se vidi. Okay. Ja ću sada da se predstavim, pošto mislim da me u stvari ne poznajete generalno. Kao što je Nadica rekla, ja sam naučni savjetnik od prošle godine. Doktorirao sam hemiju na univerzitetu u Friburu u Švajcarskoj i tu sam imao sreću da radim sa profesorom Claude Dolom, koji me učio mnoge stvari vezane za nauku, ali i više od toga da nauku ne treba shvatati preozbiljno, a opet ozbiljno i da se u stvari treba uvek da se trudimo da nam ta nauka bude uživanje i da smo mi u stvari srećni što se bavimo nečim poslom koji stvarno volimo. Inače sam diplomirao hemiju ovde u Beogradu na Hemijskom fakultetu. Ja sam prvenstveno naučnik, bavim se računarskom kvantnom hemijom, molekulskim modelovanjem, neorganskom hemijom. Međutim, između ostalog sam i administrator repozitorijuma institucionalnog našeg instituta i KTM-a, te tako imam malo više iskustva po pitanjima otvorene nauke i prisustvovao sam nekim i obukama i administriram. Takođe, već godinu dana rukovodim jednim projektom koji finansira Fond za nauku i u sklopu tog projekta imamo jedan deo koji se tiče diseminacije i otvorenosti i nadam se da ću da vam prenesem neka od mojih iskustava i kao naučnika i kao administratora i kao rukovodioca projekta koji mora da koristi otvorenu nauku. Kako je sve to počelo za mene? 2018. To već ima 4 godine i više, bili su dani otvorene nauke na Zvezdari, gde je upućen bio poziv i neki email je stigao gde je kao predloženo da se zbog tada valjda usvojene politike otvorene nauke sa da li Srbije ili univerziteta, da je zgodno da institucije pošalju po nekog zaposlenog da prisustuje tim danima otvorene nauke. I rukovodstvo mog instituta iz nekog razloga odlučio da to budem ja. Da su u moju sreću. Znači, tako su me ovako, sticam okolnosti, vjerojatno niko drugi nije hteo da ide, ali eto. Znači, bukvalno su me ubacili u ovu priču. Međutim, nije se to počelo za mene 2018. Znači, ovde sa ove desne strane, ne znam, možete vidite, znači, ja sam to tek posle pogledao kroz svoje mailove i shvatio sam da sam ja 2008. kao doktorant u Švajcarskoj dobio jedan email, bonjour monsieur, i tako dalje, gde me neko obaveštava da je moj rad, moj inače prvi rad, deponovan negde, na neki docrero.ch. Znači, 2008. To je bibliotekar i neko ko je administrirao repozitorijum tamo, znači 10 godina ranije. Ja nisam imao pojma o čemu on uopšte priča i bilo je okej. Hvala na obaveštenju, pričemu još to sve lepo napisano na francuskom, koji ja ovo, bonjour monsieur, i to je moje znanje francuskog.
Posle toga dobio sam ja još nekih mailova, tražio sam, on je meni tražio neke PDF-ove radova, ovaj, i to je što se mene tiče, tu se završilo. Ispostavilo se da evo, znači ovde donje, to je znači screenshot sa njihovog tog Rero digitalne ovaj, njihove biblioteke. Eto, ja imam 20 nekih članaka u otvorenom pristupu, znači to su ovi postprint ili preprint, ovaj, a da nisam ni znao. Znači, to je, mislim da je poslednji baš 2018. Takođe, kad su bili ti dani otvoreni nauke, otprilike, evo, znači, opet sam dobio neki mail, znači, nekih desetak dana kasnije, gde su me neke kolege pitali da li želim da potpišem plan S, i, ovaj, znači, to je jedan put krenula jedna lavina dešavanja vezana za otvorenu nauku. Kao posledica mog prisustva na toj konferenciji, znači, dosta se pričalo o repozitorijuma, mislim da sam se tada upoznao i sa Nadicom i ovaj, Biljanom Kosanović, Milicom, ovaj, mislim da je Jana bila tu. Ovaj, u svakom slučaju, bila je velika priča o repozitorijuma, između ostalog. I ja sam posle toga, znači, kao mladi član naučnog veća IHTM-a, ovaj, izvestio i rekao sam im kako je bilo cool stvar da u stvari IHTM ima taj repozitorijum, kako to delo je stvarno dobro i da će da bude korisno. Posle malo nekih ubeđivanja, ovaj, znači nisu baš svi to tako slatko prihvatili, uglavnom zbog neznanja, znači nisu znali šta je u pitanju. Ovaj, posle dosta nekih sastanaka, u svakom slučaju 5. februara 2019. je taj centralni repozitorijum IKTM-a zaživeo, i ja sam se našao u ulozi administratora. To je onako bilo u početku baš kao hobi, bilo je malo zanimljivo učiti nove stvari, možda se u nekom trenutku zasitite nauke, i onda sve te nove stvari su u stvari uvek zanimljivije. Međutim, evo, 2020. kada je bio poziv Fonda za nauku u okviru ideje, našao se jedan deo, 1.2.1, koji je kaže elaborate on data usage in the proposed project. I onda sam tu ja imao i tu, eto, da će naš projekat will be entirely devoted to the principle of open science, i tako dalje, znači to je bila cela jedna sekcija. Činjenica da sam ja upoznao ljude i ovu open science community, kako god da se to zvalo u datom trenutku, tu smo dobili, znači, podelili se, mislim, ne znam da li si ti, Nadice, bila uključena u to, ali dobili smo neko uputstvo kako da se to radi, i moram priznati da posle, eto, znači, nekih godinu i po dana rada na repozitorijum, u stvari, taj deo koji je mnogima pravio glavu obulju je meni bio ovaj, stvarno ovako piece of cake. Ovaj, čak sam morao da skraćujem ovaj, zbog prostora. I eto, mi smo dobili taj, imali sreće da dobijemo taj poziv, i imam utisak da je ovaj data usage deo doprineo koliko toliko ovaj, našem uspešnom ovaj, odobrom projektu. E sad, pošto je ovo zajednica otvorene nauke, znači ja stvarno ne, znači, vi sve ovo znate, možda i bolje od mene, i upoznati se i šta je otvorena nauka, ono što je moj, recimo, utisak bio u početku, da smo se uglavnom svi koncentrisali na te open access časopise. Međutim, kako vreme prolazi, kako se ja uključujem sve više u ovu oblast, ne. Znači, otvoreni časopisi su samo jedan mali deo. Znači, tu ima i taj otvoreni softver i znači ima i ova konferencija na ETF-u, znači otvoreni softver i hardver, kako već, znači gde sam isto prisustvovao jedan puta, uživao sam. Tu su otvoreni podaci, otvorene recenzije, otvoreni materijali, otvorene inovacije, znači to je jedna, mislim, od ovaj, trenutno vrlo aktuelnih reči, te inovacije. Znači, ja sam skoro dobio ovaj, i čitao sam nešto koliko je u stvari sada neophodno da se ide u otvorene inovacije,
gde bi u stvari dolazilo do saradnje raznih kompanija i univerziteta i u stvari da to otvoreno znanje je jedini način da možemo uraditi napredak, napredak u nauci, napredak u društvu. Postoji mnogo, ovdje su nabrojane neke stvari koje podrazumevaju kad imamo ovaj, kad govorimo o otvorenoj nauci, znači da kao što su ta reproducibilnost, odgovornost, transparentnost. Moram priznati da neko ko prvi put se susretne sa ovako nečim, znači to je zatrpan nekim pojmovima kojima ne zna ništa. Kao administrator repozitorijuma, kao član naučnog veća našeg instituta, znači često se susrećem sa pitanjima a zašto bi mi to radili, šta je poenta. Nažalost, imam utisak da istraživači malo zaziru od svega toga. Međutim, ne znam šta bih vam rekao. Znači, tu su uglavnom se jedan strah. Da li će neko nekome nešto da ukrade, da li će neko da dobije, ovaj, da li ćete vi ako otvorite svoje podatke i svoju nauku, da li vi u stvari nekome dajete nešto na poklon i on će da ne znam, profitira iz toga. Ja stvarno mislim da je to pogrešan način razmišljanja i po meni nauka po definiciji mora da bude otvorena. Nauka pripada celom društvu, i našem i svakom drugom, i mislim da u stvari mora da se promeni način razmišljanja. Da otvoreno znanje, otvorenost uma, da moramo da se otvorimo prema otvorenosti. Niko neće tu ništa da dobije besplatno. Znači, ne smemo da ulazimo u celu tu priču sa takvim rezervama. Mi, ili bar ja, se bavim naukom zbog toga što, znači nikad se ne da bih zaradio milione. Ja se naukom bavim zato što me interesuje, zato što to volim, kao što sam rekao, zato što imam sreću da se bavim i da radim nešto što volim. I volim da se igram, volim da postavljam pitanja. Otvorenost mi omogućava da dođem, da, do podataka, ali to nije ništa strašno. Moja stvarno želja bi bila da moj doprinos u nauci jednog dana bude između ostalog da će neko na sasvim drugom kraju sveta uspjeti da pročita nešto što sam ja doprinao u svom naučnom pogledu i da iskoristi za nešto revolucionarno. To ne mora uopšte da bude nešto što je identično, možda u sasvim nekoj drugoj oblasti. Jedini način je da mi to stvarno delimo. Pri čemu živimo, evo već, dobrano u 21. veku, tako da mogućnosti koje nam tehnologija pruža, kao što je između ostalog ovo predavanje, je jedan benefit koji mi treba da iskoristimo. Tako da je i ovo u stvari jedno otvoreno predavanje, zato što može svako da pristupi, moja prezentacija će da bude dostupna i kao ovo predavanje, ne vjerujem da će nešto mnogo pametno da kažem danas, ali opet možda će nekad nekome to pomoći, da nešto bolje razume ili da nešto uradi na sličan način. A to je već jedan fenomenalan benefit. Kao što sam rekao, najčešće govorimo o otvorenom pristupu radovima, to su ovi open access. Ovo je jedan, znači malo, ajde da primjerići da budu moji, znači malo promocije, samo promocije. Znači, ovo je rad koji je prihvaćen, evo, znači pre 19. januara, znači pre desetak dana, u časopisu u otvorenom pristupu. Tako da, eto, znači, to je jedan lak način kako se izboriti sa
i otvorenom naukom, kako zahteve, recimo, Fonda za nauku, odnosno preporuke. Naš Fond za nauku ne zahteva, već preporučuje, kako možemo to da ispunimo. Vrlo jednostavno. Međutim, tu odmah dolazimo do pitanja, znači to su neke od tih stvari koje ti koji zaziru od otvorene nauke pitaju i komentarišu, znači prvo to se najčešće plaća. Pričemu to naravno ne mora da bude tačno, znači mi neki put, znači u ovom konkretnom slučaju je besplatno dobijen, ja mislim da je besplatno, da je Srbija imala neki ugovor sa Royal Society-em, znači kao zemlje u razvoju, gde je to omogućilo da možemo da u ovom časopisu to objavimo. Nažalost, to je od 1. januara više ne važi za ovaj časopis. Tako se to menja stalno. Kada dobijete projekat Fonda za nauku ili neki drugi, imate neki mali budžet za to. Takođe se tu, mislim, to je mali budžet, ali ok, olakšat će nam posao, mada eto, po mojoj želji, to neće biti dovoljno za sve ono što bih želao da publikujem u otvorenom pristupu. Ovde govorimo o ovom zlatnom. Međutim, postoji taj neki zeleni, i ja mislim da ste svi svesni šta je to. To je znači da možemo da deponujemo prihvaćene verzije radova, znači u institucionalne repozitorijume. Obično to bude, znači, posle nekog embargo perioda od godinu ili dve. Tako da, u stvari, na jedan potpuno besplatan način mi možemo jako lako to da izvedemo. Pretpostavljam da postoje druga predavanja koje se tiču ovih. Znači, Platinski, recimo isto, znači, žurnal Srpsko-hemijskog društva, koji je međunarodni časopis, koje naše Srpsko-hemijsko društvo publikuje, na primjer, je u otvorenom pristupu, da kažem, Platinskom, znači besplatno, znači ne traži se nikakve pare za objavljivanje tu, znači to mi članovi u stvari podržavamo svojim članarinama. Tako da postoji veliki broj, da kažem, načina, ali ovo samo arhiviranje u okviru naših repozitorijuma je u stvari najlakši način da dođemo do toga. I time dolazim do eto, našeg, mi smo ga nazvali centralni repozitorijum Instituta za hemiju, tehnologiju i metalurgiju, koji nam služi, kao i većina repozitorijuma, ima više uloga, da nam omogući otvoreni pristup, znači ovim putem arhiviranja ovih recenziranih verzija radova, naravno poštujući pravila izdavača vezano za embargo period, takođe nam omogućava da u stvari to bude naša digitalna biblioteka, tako da eto, mi tu imamo oko 5.500 raznih dokumenata, takođe nam omogućava i ideje da u stvari mi, znači koji eto, vodimo taj repozitorijum, omogućimo i našim istraživačima i kolegama da urade diseminaciju projekta, da koriste ovaj repozitorijum za njihove data management planove, da ispune uopšte uslove koje Evropska komisija propisuje, na primjer, ili Fond za nauku. Znači, baš pola sata ovog predavanja me kolega koji vodi evropski projekat me u stvari izvao da se ovih dana vidimo, da mu pomognemo oko data management plana i da vidi kako se može ovaj repozitorijum iskoristiti u njegovom projektu. Takođe, ono što znači, tu moram stvarno da se zahvalim, znači, to je RCUB odradio ceo ovaj posao i postoji ta jedna mala grupa, da kažem, tih administratora, bibliotekara, eto, koji sam i ja, znači, eto, znači, ja sam ispao bibliotekar iz hobija. Naravno, i naš bibliotekarka učestvuje aktivno u deponovanju. Takođe se mi i međusobno i čujemo i kopiramo, gledamo šta je ko uradio. Tako da to je jedna ovako mala community
mislim da doprinosi dosta razvoju otvorene nauke, a u stvari sa osnovnim ciljem da pomogne istraživačima da im omogući to. Evo ovde, znači, prikaz kako smo mi organizovali naš repozitorijum, jako slično je urađeno i na hemijskom fakultetu, ako se ne varam. Znači, repozitorijum je organizovan putem kolekcija. Kolekcije se, znači, stvaraju po potrebi. Znači, to je, mi smo, ja mislim, počeli sa radovima istraživača i sa doktoratima, ja mislim, i onda smo shvatili da nam trebaju nove kolekcije. Između ostalog, jedan od prvih je ovo radovi istraživača pred dolaska u IHT. Znači, tu smo zapazili i tu smo dobili primere da nam ljudi koji novo zaposleni, koji su bili u nekim drugim institucijima ili fakultetima, da bi oni hteli i te radove koji u stvari nemaju IHTM kao afilijaciju, ali bi želeli da ih deponuju. Tako da je to njima omogućeno. To je njima omogućeno, ali opet je odvojeno, znači da bude jasno da to nisu radovi koji su urađeni u našem institutu direktno. Radovi istraživača su inače glavna kolekcija. Potom, dobar deo naših istraživača, to je ovaj T kod IHTM-a, znači ta tehnologija, znači to je za mene bila novost kao jednog hemičara, ali oni prave dosta tehničkih rešenja. Tako da su ona izdvojena kao posebna kolekcija, pogotovo što u ovim repozitorijumima, znači prilikom pravljanja tih metapodataka, ne postoji, znači imate articles, conference object, znači postoji definicija tih tipova unosa. Tehnička rješenja ne postoje kao takva, bar za sada. Tako da na neki način oni su nama definisani kao other, kao ostalo, ali su zato u posebnoj kolekciji. Ja ću vam pokazati prosto to, šta sve mi tu smo znači, trebalo bi da usilimo. Znači, na prezentaciji se vidi, znači, recimo, na prezentaciji su dati neki primjer linkova, ali hoću da vam kažem, recimo, imamo postere, to je onako meni isto zanimljivo, je naš poster, gde smo mi, evo, znači, bukvalno smo, kad se otvori, znači, tu je bukvalno PDF postera sa prezentacije, to je potpuno odvojeno, naravno, uvek tu imamo definisano da je povezano sa, znači, odgovarajućim abstraktom. Se vidi ovo kad ja se više tabova... Da, da. Aha, okej. Znači, uvek je jasno povezano sa određenim, znači, abstraktom. Ono što je jako lepo, znači, isto ovaj poster dobija svoj handle, znači, koje je umesto DOI-a koji imamo, znači, koji je persistentni identifikator koji jel te vodi na taj poster. Tako da, evo, znači, mi imamo tu nekih stotinjak postera, što 122 postera u ovoj kolekciji. Znači, mislim da se to dosta ljudima, u stvari, da kažem, dosta se svidelo. Dalje, recimo, imamo prezentaciju, to je relativno nova kolekcija, tako da, recimo, ova moja prezentacija će se, jel te, naći i ovde, znači, u prezentaciji. Evo, recimo, znači, ovo je prezentacija sa konferencije na kojoj sam ja, koju se ja održao prošle godine. Znači, eto, tu smo lepo definisali, znači, šta je, takođe smo dobili, znači, handle, licencu koja je, i onda ovde ide neka moja prezentacija
ne pričam tako nekoj neorganskoj hemiji. Ovaj, i to je onako dobro, takođe je znači ovaj, povezano sa abstraktom sa te konferencije. Znači uvek se trudimo da ovaj, maksimalno znači i ove meta podatke i u koji imamo ovaj, različite stvari da ih povezujemo. Da recimo ono što može isto da bude zanimljivo, znači imamo posebno kolekciju za istraživačke podatke. Ovaj, gde smo, da kažem, ja bih rekao u stvari još uvek u jednoj početnoj fazi, znači tu imamo uglavnom, se tu nalaze neki supplementari materijali, ali, znači, jedan od, znači, evo, iz ovog rada koji sam pomenuo, znači, mi tu imamo kristalne strukture, gde je tipično u oblasti da kristalne strukture, znači, deponujemo u Cambridge Crystallographic Data Center, CCDC. Međutim, to ima jedno onako, mislim, to prođe proveru i to je jako lepo, ovaj, ali to se nekako izgubi. Znači, vi to imate, znači, u radu vam stoji taj neki link, nije to tako lako doći do tog podatka, znači, recimo, tako da mi deponujemo i ove kristalne, znači, to su ti UC fajlovima sa odgovarajućim, to je neki check CIF, to je, znači, standard u oblasti. Takođe, znači, ono što je bitno, znači, mi tu povezujemo praktično, znači, i sa konkretnim radom i sa ostalim, znači, sa suplementarnim informacijama i ostalim, znači, tu ima, ja mislim, pet kristalnih struktura. Znači, evo, to je taj rad. Znači, šta hoću da vam kažem, recimo što mene jako nervira, zato što znači ove kristalne strukture u stvari dobijaju svoj DOI kao takav i oni su deponovani u toj bazi podataka. Međutim, vi kad odete na rad, onda se uopšte ne vodi na kristalne. Znači, on vam daje ovde nešto da downloadujete, često bude još ovaj, da kažem, zakukuljenije. Dobro. Tako da recimo taj deo nam je dosta bitan. Imamo isto, znači sad ću da vam pokažem. Recimo zanimljivo, znači ovo je iz nekog rata supporting data. To je u stvari, sad ja ne znam, opet moram da se vidi animacija. Ne vidi se, mora da se podeli. Ok, znači stop share. Dobro, navići ću se. Znači, bukvalno, znači ovde smo imamo film, to je molekulsko-dinamičke simulacije, znači, koji stoji kao supplementari za ovaj rad. Znači, tako da u repozitoriju, znači, može mnogo više od PDF-ova da se stavlja. Znači, evo i ovi filmčići koji su jako lepo ilustruju ovaj, priču, koja god je priča u radu. Znači, ne znam, ali ovaj, tu je jedan isto od primjera ovaj, tih podataka koje mi znači, to imamo u našem repozitorijumu. Naravno, isto nešto što bismo mogli da... Znači, ono što smo pričali, recimo, jedan primer... znači, ovo je moj rad iz 2019. Ovo je... Se vidi samo... Znači, stopirajte me ako ja pričam uludo. Znači, ovo je jedan taj accepted manuskript. Znači, on je čak, ja mislim, ovaj, trebalo bi da je prošli embargo period u Američkom hemijskom društvu. I eto, to je znači taj recenzirani časopis, rad, ovaj, koji nam omogućava taj zeleni pristup. Naravno, ovde se mi ovaj, trudimo da znači,
jasno napomenemo da se ovo radi o ovoj recenziranoj verziji, daje se DOI broj originalnog manuskripta, ovo je neki znači zahtev izdavača šta mora da stoji, dat je link ka publikovanoj verziji, evo znači izlogovao sam se, znači ovo ne može da pristupi niko van IKTM-a, ali znači to je tu, takođe opet imamo znači i supporting neke informacije i ove kristalografske podatke koje smo imali u tom radu. Znači, to je ovaj, vrlo slično. Znači, opet sve među povezano. Tako da, znači, da se vratim na prezentaciju. Ok, navići ću se ja s ovim. Ok. Znači, ovo su neki primjeri, prosto i trudimo se, znači, i uvek da izađemo u susret, mislim, za sada smo najviše izađeli u susret meni, ali i drugim ljudima, znači, i da im pomognemo, znači, eto, recimo, ovih, i za ove filmčiće, i za tehnička rešenja, za znači, bilo što im treba, još uvek moramo da ih ubeđujemo malo jače da se ove accepted verzije, znači, deponuju, to je onako problem, imamo nekih 300-tinjak, 330, ja mislim, takvih u repozitorijumu, što je nedovoljno. Moram priznati da sam ja čak do onako, na ne baš tako legalne načine dolazio do tih, ali toga više nema. Tako da taj deo, recimo, moramo još uvek istraživačima da ih naučimo da to... čemu to služi i da čuvaju i da to rade sami. Jedan od ovih sub-community, znači kako smo organizovali, je posvećen rezultatima u okviru projekata finansiranih od kako se zove, Fonda za nauku Republike Srbije. Moram priznati da ostali malo će da imaju benefit od mene, jer sam ja to napisao da ćemo to da uradimo kada sam pisao predlog projekta i onda kad smo dobili projekat, bilo je ok, moramo da uradimo. Tako da su ovde kolekcije, to su trenutno pet projekata kojima rukovode naši ljudi i ovo je znači, naš projekat, znači koji ima posebno zasebnu kolekciju, ja sam to tako se stavio logo projekta, i tu je, znači sad ću ja opet da se igram. Znači, to tako izgleda, ovo je naš projekat, i to meni omogućava da bude... u potpunosti, znači, diseminaciju projekta. Ja tu stavim sve rezultate. Znači, ovo možete ovde da vidite. Znači, mi imamo ovde čak... Ne vidimo, deljem ekran. Ali nisam delio. Ne. Ja to pričam. Dobro. Evo ga. Vidite. Sad je bolje. Da. Znači, evo, to je naš šlep. Znači, mi ovde imamo čak 31 nekih unosa. Znači, pričemu, ako imamo kolege naučnike, nemojte ošte se brinete. Znači, to su samo dva rada. Znači, nije da smo toliko super uspešni. Ali evo, znači, recimo, znači, tu imamo, eto, jedan, znači, rad koji je, znači, zabranjen pristup. Jedan koji je trenutno pod embargom, znači, to je taj isti. I ovaj jedan koji je u open accessu formi. Ono što mi još isto tu radimo, znači imamo i ove kristalografske podatke, suplementarne informacije, dalje ovde se nalaze znači, svi abstrakti na konferencijama sa svim odgovarajućim posterima znači, koje smo imali. Znači, to je, kao i ova
prezentacija, znači malo pre sam podelio. Ono što je jako lepo je u organizaciji ovoga da je moguće, znači evo kad otvorimo, znači da, on pripada kolekciji ovoj našoj, ali pripada i nekoj primarnoj kolekciji, znači osnovnoj kolekciji u repozitorijumu. Tako da, znači, ne znam, znači, evo ima znači, i ostali projekti, znači, nije ovo lično, znači, ovo je isto jedan projekat koleginice iz Centra za elektrohemiju, znači, oni su dosta isto uspešni, znači, imaju 4 rada i raznih nekih konferencija, imamo i neki koji tek treba da se dopuni, znači, mislim da je on na početku, ovde je također, recimo, objavljena znači i jedna cijela knjiga njihovog nekog uvodnog sastanaka i oni su imali neke apstrakte, tako da eto to isto da kažem može da bude interesantno. Ono što je nama stvarno lepo da mi stvarno na jedan lep način, znači vam pokažem i znači dalje, ovo je naš sajt projekta gde znači mi takođe imamo da kažem rezultate. Međutim, ono što se mi uvek trudimo, evo ovde se vidi sa da kažem leve strane, znači uvek dajemo link znači i ka repozitorijumu i ka recenziranoj verziji, dodatnom, kristalografskim podacima. Znači, tako da se mi u stvari trudimo da sada, kad već imamo repozitorijum i kad možemo da ga koristimo za ove svrhe, da ga stalno usmeravamo sve podatke na to. Sad ćemo mi ovo da zaustavimo, opet ćemo da se igramo. Sad, ja ću još nešto da kažem, to je, znači, pošto su podaci jedan od jedan od ključnih aspekata, ovo je relativno novo za mene, znači koje planiram da koristim. Znači ja lično nisam za svoj projekat koristio, ali ćemo koristiti i kolege neke su koristili, znači iz Španije, to je poseban repozitorijum za rezultati iz računarske hemije i od HemBD. On je, znači, prepoznat i nalazi se na svim, znači, i Nature ga savjetu, znači, preporučuje za korišćenje. Znači, to od prilike izgleda, znači, kad koristite, znači, ovaj moj kolega iz grupe je učestvovao u ovom radu, znači bukvalno postoji sekcija u samom, recimo, nekom radu data accessibility i znači onda stoji ova jedna ovako tip rečenica, data set collection of computational results is available at IOCMBD platform i dobije će se DOI. Ovo delo je fenomenalno, znači iskreno moram malo da se još poigram. Znači ono ovaj repozitorij omogućava i saradnju unutar grupe ili između dve grupe, recimo naše u Srbiji i u Španiji, gde mi možemo da delimo stvarno rezultate naših proračuna. To su, znači, inače, output fajlovi koje mi dobijamo, jesu tekstualni, ali znači oni budu, znači, ogromni. Znači da njih ne možete baš da šaljete mailom. Jako je korisno, znači, kad imate i kad ste komentor ili u saradnji sa nekim studentom, gde on može da svoje rezultate tu stavi, a vi možete da ih pogledate. Znači, inače je besplatno registracija, serveri se nalaze, znači, moguće ih je, znači, instalirati na sobstvene servere, ali i nalaze se znači, taj besplatni u Super računarskom centru u Barceloni i omogućava svima, znači, pristup. Znači, evo, ja tu imam, znači, tu je čak neka grupa IHTM, grupa i znači, moj username. Može da se generiše DOI.
Također ono što je recimo zanimljivo sa praktične strane, vi kada znači deponujete svoje rezultate računarskih proračuna, pokazat ću posle kako to još izgleda, da kažem uživo, vi možete, znači, da, generišete DOI koji ćete iskoristiti, prosto u radu ćete ga citirati ovako, ali također možete staviti embargo sa specijalnim linkom koji ćete prilikom submitovanja manuskripta, znači, podeliti sa editorom, tako da recenzenti mogu koristiti taj link da pristupe vašim podacima, a embargo ćete ukloniti, znači, onda kad vam rad bude prihvaćen. Što mislim da je u stvari jedan dobar način da se ovi dele podaci. To je to. Mislim ću ja da... Stop sharing. Samo sekund. Znači... Sad ćemo to da podelimo. Znači, vidite, znači, evo kako to izgleda. Znači, recimo, na ovaj primjer, znači, tu bukvalno ima 84 nekih. Znači, da vas ne zamaram, ovo su, da kažem, tehnički detalji, ali recimo, mislim, vi prosto možete... Znači, vi vidite geometriju, recimo, molekula, znači, sa ovde, znači, naravno, ima referenca u kom se radu radi, znači, mogu se pogledati neki detalji koji su izvučeni, recimo, koordinate. To se najčešće, bar u našoj oblasti, obično to bude posljednjih 10-15 strana supplementary information, gde se ove koordinate, znači to je jako bitno, jako korisno. Imaju se, znači tu sad različiti rezultati, da vas ne zamaram, koji se mogu na ovakav način izvesti i možete, ne znam, i da downloadate geometriju i evo, znači to je, znači u ovom nekom našem formatu XYZ koji mi koristimo. Tako da, da vam pokažem, znači, kako ovo izgleda u radu. Znači, ovo je rad isto, mislim, u otvorenom, ne znam da li u otvorenom pristupu. I evo, znači, ovde na samom kraju imate znači, links ka DOI. Gde smo? Tako da, eto, to je jedan način, znači, i preporuka je, znači, sad razmišljamo, znači, ja ću sad trenutno radim na ubacivanju nekih svojih kompleksa tu, i što se tiče ove repozitorijuma, znači, verovatno ćemo i te rezultate nekako eksportovati u naš repozitorijum, jer će tako naša kolekcija za naš projekat biti, da kažem, na jedinstvenom mjestu će imati sve. Naravno, to se treba još malo da razmislimo šta, kako da izvedemo. U svakom slučaju, jedan od, da kažem, preporuka je, naravno, korišćenje tih nekih specijalizovanih repozitorijuma koji su prepoznati od strane i izdavača i koji imaju neke, da kažem, uslove ispunjene. S druge strane, naši repozitorijumi su opštog tipa i tu može sve da se stavi, ali mislim da jako puno doprinosi da se na jednom mestu sve koncentriše vezano, recimo, za projekat. I eto, ja se nadam da nisam previše produžio. Tako da, ako ima nekih pitanja, vama hvala. Ovo je naša, znači, mi smo, tamo na nekom prvom slajdu je bila slika našeg instituta u Njegoševoj, ali u stvari radimo na studentskom trgu u laboratorijama. Ovo je naša grupica na projektu.
koji, tu su znači istraživači još i sa hemijskog fakulteta i sa inovacijnog centra hemijskog fakulteta. I znači naše istraživanja su ovaj, znači podržana ovim projektom Fonda za nauku, kojima se zahvaljujem na znači podršci i ovaj, tako da i moj red da njih malo ovaj pohvalim. E sad, ako ima nekih pitanja, ja sam rad da diskutujemo. Hvala puno, Matija.